dela ja činim dobar. Nemoj da meni govoriš koja, koja dobra dela ti činiš, bre. Šta, to što ćeš se prodarati na prodavca Maxi jer je napao ženu, a s druge strane ćeš da svoju ženu poniziš, povrediš, tako to. A, mislim da su to neke... I kako sam tebe to ponižavala? Time što sam ti govorila da me ne privlačiš kao muškarac, zato što sam, nisam te gledala tako, jer sam ja bila muška u vezi, a ti si taj koji je ladio jaja kuća i išla rintala. Da, nije nimalo da, seksualno privlačno to, Slobodane. Ti... Imaš dva metra, bre, ne znaš, sijelicu, ono zavrneš, mi svi aplaudiramo. Znači, tako da nemoj da sereš. Ti vrlo dobro znaš da si lenj. Vrlo dobro znaš da si lenj. Da si neradnik. I to, i za to ima argumenta. Veliki. Ti to vrlo dobro znaš. Napasiš mi se, kurca. Buda, ja. E, Slobaj, prekini stvarno, što tako pričaš? Koji ti? A zato što nema ni jedan argument. Zato, ružno je, nemoj to tako da radiš. Mogu tako da pričam, ja mogu da radim što hoću. Ne možeš tako, ružno je. Voli me, kurac, pokušaš mi, kurac, eto. Za to što si rekla, pokušaš mi, kurac. Ti sedi tu. Sedi tu, šta sad ti glumiš? Šta mi ti glumiš? Okay. Boli me, bre, kurac, više, znaš? Idem li vas ja usta da se... Mršu pičku, bre, materiju. Slobodno ti mene vređe, pa to govori o tebi, ne o meni. Kad nemaš ni jedan argument, ti se tako ponašaš. Nema argumenta, onda tako ponašaš. Znači, normalno skrivi. Ima ružu reći.